To je sinergija između Republike i Vojvodine, zarad znanja budućnosti naše zemlje, prvih 5,5 miliona evra za ukupnu sumu koja će biti 800 miliona evra investicija u naučnu i tehnološku infrastrukturu Srbije i očekujemo da na ovom mestu, umesto ovoga što ruži prelepi kampus Novosadskog univerziteta, imamo centralnu zgradu koja će biti ponos ne samo univerziteta, ne samo Novog Sada, nego cele naše zemlje.